svetlost. Pa definitivno je moja potreba za balansom u velikom gradu postala jako velika. Obzirom da sam neko ko jako puno osjeća energije drugih ljudi, ta kolektivna energija je u meni izazivala onako neku netrpeljivost i neku uzrujanost koja uopšte nije uobičajena za mene. Obzirom da puno radim na tom balansu i na energiji mira, tako da sam Luču upoznala preko partnera i obzirom da smo dosta putovali, imala sam priliku da Luču koristim na raznim mestima i na raznim energijama, u raznim energijama. I to mi je jako pomoglo da opet izbalansiram sebe u tom smislu da fizički imam aparat koji će me apsolutno podsjetiti na sam balans. U odnosu na druge tehnike i ostale stvari za koje je potrebno je da smo u miru, da smo zatvorenih očiju i da još više posvetimo pažnju sebi. Ono što je super jeste da je Luča meni pomogla i pomaže da fizički imam nešto što može da radi za mene i dok ne razmišljam o samom balansu. Bavim se kvantnim dizajnom čoveka i kao što smo spomenuli, balans uglavnom sve što iziskuje energiju mira i balans samog čoveka i samu energiju obuhvata kvantni dizajn. Tako da to je jedno sveprisutno polje koje daje veliku otvorenost i širinu i zapravo predstavlja sve ono nevidljivo, sve ono što mi, ja uvek volim da kažem, mi nismo samo fizičko telo. I definitivno nalazimo se u periodu kada je u čovečanstvu potrebno da spozna i zna da nije samo fizičko telo i da ima tu emocionalnu svesnost i energetsku svesnost o svemu. Tako da time se uglavnom bavimo kroz kvantni dizajn i naravno kroz neke druge tehnike koje sam kroz više godina proučavala, izučavala. Definitivno se uklapa jer sama poenta svega ovoga jeste kroz moje Klara retreatove taj moment da se mi vratimo prirodi. I u tom nekom momentu je i Luča došla, obzirom da i pamtim one momente kada je i logo nastajao i kada je ceo koncept nastajao, da odmah nakon dan, dva partner mi je izneo informacije i o Luči i onda sam shvatila, aha, pa da, to je to i jako smo povezani i shvatila sam, ok, znači u nekom trenutku doći će do kontakta i zapravo je u pravom momentu nastala ta konekcija i Luča jako puno pomaže da na fizičkom nivou mi pokažemo ljudima da je ključ u nama i da je ključ vratiti se svojoj prirodi, vratiti se svom balansu i našem centru. Tako da nekako sveobuhvatno je jako lep prikaz svega onoga što je možda nevidljivo golim okom. Posebno mladim ljudima i posebno ljudima koji žive u gradu. I nekako ljudima i koji žele da se vrate u prirodi, ali naglašavam ovde ljudima koji žive u velikim gradovima zato što je apsolutno ta tranzicija svesti i tranzicija u energetskom smislu potrebna. Tako da definitivno ljudi koji žive u gradu to najviše mogu da osete.